trebalo bi već jednom da se okaneš te svoje Srbije. Opasna je to država, opasni ljudi, podmukli, komplikovani. Oni sve misle da je od njih sve počelo i da se sa njima sve završava. Oni ne znaju da se samo jedan pion na tabli istorije. Evo ovaj pion koji sam ja žrtvovao na samom početku. A kad ih ovako uzmeš, onda se bacuju onaj svoj samoubilački očaj i počnu da prizivaju Kosovo i Obilića. I prosto sam ne znam kad se opet nađu na toj istoj tabli da bi opet krenuli u to isto srljanje. Samo hoće da ih svi ostave na miru. Ovaj pion ne napada nikoga, ni crne, ni bele, ali može da se prometne u strašne konje i topove kad im se dirne u njihovo. Saveznike i ne traži, ali kad mu se pruži ruka daće ti sve. Srbi su džentlmeni.